kažeš da me uvrediš i ništa više to. Ako je to mnogo što tražim od te, nek ide u pičku materno sve. Milan isto nije dobar prijatelj ako njega gura da ti udariš njega. Pa dobro, ne bi ga držao, ali su zvezda, on je tijel neću samo prestrašiti. Milan, ti od tebe... Boga mi gurno me je... Ne, ne, mislim, znam. Bati bi ga za jaja. Znam. I vuko bi mu jaja. Dobro, znam. Eto, to bi uradio. Ali... Ne bi ga udi sigurno. Dobro, ja znam. Ne, nego ja kažem, ali sa mnom je jednostavno. Da, znam. Neco, Peco, nemoj da me uvrediš. Ne uvredi, ja tebi, ja nikom nisam uvredio. Ja znam, jel ko je priča, gledaj, ja te stvari... Šta ima ovde, majko? Što je to? Ali ovo stari. Zato kupujem prašak i ne dolazim u kuću. I zbog tih nekih stvari, ja ovde ispaštam. I ja ovde, vidio si kako sam ja reagovao malo pre. Isto smo, ne dao Bog, jer... Pa sve to, pa a to je povezano. Ti si Mangu, mogu si njemu nešto da uradiš. Naravno, ja ti ćeš da skočiš i to ide sve. Pa i naravno. To, mogu sam ja da stradam, mogu još neko da stradam. Pa i to je cela poenta priče. Znači, ovo je mogu ali sad... Zašta? Ovo sam mogao se završiti ali na zašta? Nogu, zato što neca ne bira reći. Ja samo da ne kažeš ružno. Ja to shvatam. Pa jebi. A ja sam njemu to bi jasno i 15 puta mu kajem, kad stigneš do Anđela i Zvezdana i do bilo koga drugog. Što kaže Filip, daj, ne, što je, moraš dalje? Ja sam malo prevrnuo oči jer je Filipu rekao nešto moralno dno, ne znam šta je rekao. Ja sam prevrnuo oči, me sam rekao milion puta, čovječe, nemoj te stvari da radiš. Ne trebaš nikom da kažeš da je moralno dno. Jer ja... Ja ali ja pričam objektivno. Ja dobro, sad pričaš, da. Ja ti pričam uvek, ja to i neci pričam. Ali ja sam sad došao u tu situaciju da sam... Nisu ljudi navikli, nije dečko navikao da mu kažu to. U svim njegovim stvarima ja mislim da je ispravan, samo što se izražava pogrešno. Ja mislim da... Da, ja kažem da je on ispravan u svim njegovim stavima i stavim pred tim stavima, ali se izražava na neki način pogrešno i ne znam s kim kako može da priča. Sad sam izletao napolje, car je izletao i govori meni, ajde udari mene, jebote. I to je isto to da on u crvenom mene pokušava da isprovocira. Pa dobro, naravno. Tako da on prekušava te neke stvari koje sada priča. Da, uvijek ću ga komentirati, analizirati, možda ovako, možda onako, joj, možda je glupo napravio ovo, možda je glupo napravio ono. A on, veruj mi Zvezdane, on mnogo lično ove stvari shvata i on je... Što je on tebi na početku rekao? Se sećaš koju ti je rečenicu rekao? Ti si pravi Beograđan, beogradski mangup koji nikad nije prevario svoju ženu i koji svoju ženu pošla. Dobro, ali... I to što je... Ali to ko ima duboko to da ja pričam o mojoj ženu... A znaš kako on tebe shvatio? Na početku si vidio kako on tebe shvatio. I onda je to sve što si ti uradio na neki način on shvatio lično. Ali ne možeš da... Pa jebote, kako možeš shvataš lično to jebote? Jebe, ali on je tako... A šta ja... Kako... Ja mogu da budem u njegovoj glavi? A dobro, znam, ali... I ja isto... Ja isto bi možda ustao i rekao bi ti je puši kurac ovome, jebem ti ovde, ali ne kažem. Ajde, piči. Od? A šta ja, gde ja da spavam? S celu posljednju. Ja sam evo ti je dao ovo... Ja sam njemu pokušavao da objasnim te neke stvari, ali ja bi... Ja se nadam da ću da skapirate neke stvari. I on, ja se nadam da neće da se slučava što se tiče ti komentara. Ne treba ni slučati. Ja mislim da sam u komentari na mesto, samo što eto izabira pogrešne reči. I to, evo, ja sam sad i dalje nervozan i iznervirao me i Filip, i ti, i Milan koji je urađao one stvari. Ja znam da ti ne bi udario necu i to... Da li si normalno? Da. Ne bi skočio u ajgu i štipo bilo. Mislim da bi pre mene na boj, jer sam... Ma ne bi nikoga štipo bilo. Da, ali... Ne, da udarim. Ka, ali da je bio neko drugi... Ne, ali ja te gledam te... Ja te na da, te... mene gledaš kao dete, to ne, je normalno. Da, ali ti si totalno drugačiji od njega. Da. Ali ja mislim da bi te više reagovalo to što sam ti ja rekao nego neca. Ne, sad bi mi... Ne, naravno, ma ja bi sad bio najsrećen da sam se ja posvađao s Filipom. Da. I onda znam da ne moram da se objašnjavam za ovo, nego znamo, to je to i ja i se, idemo do kraja, vozimo se i to je to. Ali ja ne mogu da... I u tome, i u vezi tebi, Filipe, sad imam neko drugo mišljenje, ali to je za neče. Dobro, nego, ali ja ti kažem, ništa nisam, kažem, 100 puta. Radiš, samo nemoj jako ti. Ja sam njemu objašnjavam. Okej, ba ne, nema ništa ja da stikri sada što si, da tebe i nešto ja prebacujem zbog toga, nego to pričamo sad pa sam... Filip, on, objašnjavam sam da on mene ne može da podcenju na neki taj način koji radi. Ali ja bih on to radio. Ali, ne, e, pa to ti kažem, ti, ja ništa od toga ne dobijem. On nije, mako, ti jesi. Ali dobro, ali ona... Ti znaš da oceni čoveka, da poceni čoveka i to. O,
Se, ja nikog nisam, ja nije... Ovo što je i Miljan uradio, jako loša stvar. Dobro, da, naravno. I to što su probali posle da me storiraju, da kažeš ti si pička. Dobro, sad to ne znam, sad ja sam, nisam... Verujem, nisam ni bio ni ja. A, da. Vidio si šta sam uradio, čoče. I zavirio sam se, kad neko naleti na neću, ja se obezujem. Naravno, jebote čoče, normalno. Onda se neko naleti na mene, on bi se sakrio. Dobro, a dobro, on je takav karakter, da ovo pusti sad ti, to nemaš da mu zameriš. I ne treba, nije tamo da se bije i zdravo. Ali ni ne treba. Ali, cijela, da ne daj mi više i mozak mi, ja sam jako jednostavan. Znam, Zezane. Samo to. Ja tebe razumijem, zbog tih stvari koje si prošao. Mislim da šta god da sam uradio ja ovdje, uradio sam sebi, ne njemu. Da. Da nemaš potrebe da ti lično shvataš i da ti mene vređaš za to što sam... Valjda sam shvatio. Ja se nadam, ja ću opet, što ih kažeš, ja dok... Ja sam na kraju njemu sve ovo pokušao da vidi, da mu skrenem pažnju i da opet stanem ovako ispred njega i da sklonim ruke i da mu kažem to je samo problem. Pružam ti pomoć. Mene žao što on nije u stanju da priča. Koje si godište biše za Zezu? 76. Da, mislim. Jebote, mislim, ali da znamo, mislim ti si, 100 puta sam pričao s njim, 100 puta smo pričali normalno, pričaš tu normalno. Ne, kažem da te trebaš da me, ja se smijem, da ćeš ovako, daj da ti dam par, ne, smijemo se, pričaš normalno, kaži normalno sve što misliš i jeste poenta toga, bre. Na kakav... Ali sutra, ali ja sam neke svoje stvari... I onda sutra izađeš i... Ja sam bio kao neca na početku, ali ja sam, kad sam došao ovdje, najgore osuđivo Aleksandru i to, a sad... Neke druge stvari već imamo. Ne samo Aleksandru i Filipa. I nema veze, ali realno je da se menjaju mišljenja. Zato što se dešavaju stvari. Filip ne kapira kada ti menjaš mišljenje. Menja mišljenje, čoče. Ti imaš pet odnosa ovdje. Naravno. Ja tebe gledam kroz pet različitih odnosa. Tebe ne mogu da gledam... Imaš dva odnosa. Sad tebe mogu da gledam kroz odnos Aleksandra. Nema više, ja to ne bih spodio. Ja sam svoje uradio, pogrešio sam šta se godi. Ja neću reći s njom. Zezane, ja shvatam kako je to bilo i kako je prošlo. Aleksandra je po meni isto apsolutni krivac kao i ti. Ma ja to ne bežim, dobro, naravno. Da, ali to, evo, neki drugi to neće da shvate. Neka ih vrijek rade. Ali ja znam što je Aleksandru radilo jer ispričala meni. Pričao, ja sam onda rekao ti si ista kriva. Znam ko je, ti si čovjek koji, eto, desilo se. Desilo se, okej, pogrešio sam, to je to. Ja ne mogu da bežim od toga. Moje mišljenje isto da si ti... Nisam trebao, nije ružno sve. Aleksandru primetio mnogo ranije pre. Naravno, pa što se sad nisam? Desilo se sad tako, sad namestilo se i okej, ali to nije opravdanje. Da li je to dobro što sam ja uradio? Ne. Znam. Dobro, meni je donekle drago što ste rešili, ja se nadam da će on dobro. Ja sam... Ne bih volio više ovom situaciji. Mene je to jako stresno jer ja u tim situacijama isto poludim. Slatko. Ovoj... Da. Haos.